Izgradnja dečije bolnice Tiršova 2 od izuzetnog je značaja za našu zemlju. Kako napreduju radovi na toj ogromnoj investiciji u ovim časovima, proverava predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Događaj prati i naš novinar Vladimir Dojković. Vlado, ta moderna zdravstvena ustanova doprineće kvalitetnoj zdravstvenoj zaštiti naše dece, je li tako? Upravo tako, Tamara, s obzirom na značaj projekta, intenzivirani su radovi na izgradnji dečije bolnice Tiršova 2, pa se odvijaju i tokom noći. A kako je saopšteno, treća smena organizovana je na insistiranje vlade Srbije i molbu predsednika Aleksandra Vučića, koji je ovde upravo i stigao. On je na ovom gradilištu bio i u maju 2022. godine u prisustvu Evropskog komesara za susedsku politiku i proširenje Olivera Varheija, a tada je ozvaničena pomoć Evropske unije ovom projektu, i to bespovratna, u iznosu od oko 35 miliona evra. Reč je o jednoj od najvećih donacija Brisela u oblasti zdravstvene infrastrukture, a izgradnju najvećim delom plaća Srbija i delimično kroz kredit Razvojne banke Saveta Evrope. Nova bolnica za lečenje najmlađih pacijenata prostiraće se na više od 60.000 kvadratnih metara na 11 etaža. Pored savremene opreme, efikasnih sistema za grejanje i ventilaciju, imaće oko 300 kreveta. Sama lokacija smeštena je u krugu Kliničkog centra Srbije u blizini postojeće dečje klinike Tiršova, koja ove godine obeležava vek postojanja kao jedna od vodećih ustanova u regionu u oblasti pedijatrije i dečje hirurgije. Kako teku radovi i kada se očekuje završetak započetog, očekujemo da čujemo večeras od predsednika Vučića, koji je već sada u obilasku, a nakon toga obratit će se i novinarima. Toliko za sada. Studio.